A sada idemo slikom do Petrovaradina, do Petrovaradinske tvrđave, tačnije gde nas čeka naša Milana Kadrić sa itekako dobrom i zanimljivom temom, možda i predlog da posjetite Petrovaradinsku tvrđavu, to koje je biznis ran trka, ko su učesnici i da li ona počela, to sve saznemo u narednim minutima od naše Milane Kadrić. Milana, prenesi nam atmosferu i reci da li je to sve počelo. Jeste, evo, čujete i Nemanju Vajsa, organizatora trke. Počela je trka, ja ću detaljnije razgovarati i sa gradonačelnikom Novog Sada. Gradonačelniče, dobar dan. Evo, najavili ste start trke. Šta kažete, šta ova trka znači za naš grad? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa pre svega da krenemo od broja ljudi koji je danas ovde. Ovde ima blizu 3000 takmičara, učesnika, trkača i šetača. I mislim da je ovo izuzetno važno za grad Novi Sad, da privredna društva, kako privatna, tako i javna, ali takođe i organizacije, udruženja, škole, fakulteti koji su uzeli ovde učešće, prvo da se izgradi jedan team building, drugo da se i upoznaju ljudi međusobno unutar i kompanija, a i između različitih kompanija. Mislim, za Novi Sad je stvarno fantastično, se predstavimo u najboljem svetlu, ali to je i nastavak ono što radimo 2012. godine. Logično da se kod nas ovoliki broj kompanije skupio, ako smo uspeli da dovedemo, kažem, jako puno kompanija do sada od Schneidera, koji je generalni sponsor današnje manifestacije, ali takođe i Aptiv, i Lir, i Berica Lebo, BMTS, Bliambo, Nidec, Continental. Pričamo o tim ostalim kompanijama, ali da ne zanemarimo i da ne zaboravimo i kompanije naše, novosadski ili srpski, koje posluju na teritoriji grada Novog Sada. Tako da, kažem, ovo je stvarno fascinantno i lep jedan prikaz Novog Sada što se tiče, kažem, kroz jedan sportski deo i ono što je jako važno, to je urbana mobilnost, zdravstvo.